ja sam ovde ispred Doma zdravlja, oktobar je mesec, nekako lekari kažu da je pravo vreme da se primi vakcina protiv sezonskog gripa kako bi ona krenula da deluje na vreme. Povodom toga, naša sagovornica ovog jutra je doktorka Maja Nakić, koja će nam podrobno pričati o svemu tome šta, kako i na kraju krajeva kako se treba ponašati. Doktorka, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Želim vam dobro jutro i gledaocima. Hvala na pitanju, odlično, kako ste vi? Hvala na pitanju i mi smo. E sada, da li sam ja dobro rekla da je pravo vreme za vakcinu protiv sezonskog gripa? Tako je. Sad je pravo vreme za vakcinu protiv sezonskog gripa, jer već kreće da se menja vreme i sezonski grip počinje da postoji. Dobro. E sada, šta je ono što naši sugrađani moraju da uradi pre nego što prime vakcinu? Pre nego što prime vakcinu, naši sugrađani moraju da se jave kod svog lekara da bi se obavio jedan pregled, opšte da se vidi da pacijent nema temperaturu, da nema neku akutnu prehladu, da bi bio, znači, zdrav, da može da primi vakcinu. Moram samo da napomenem, bilo je da za starije od 65 godina nisu potrebni nalozi za vakcine, ali ipak svaki pacijent, i stari i mlađi, moraju da imaju nalog, znači moraju da budu pregledani od strane izabranog lekara da bi mogli da prime vakcinu. Krenula vakcinacija? Vakcinacija je krenula od ponedeljka, ima dovoljan broj vakcina, nisam sigurna tačna za brojku, oko 3600 i nešto, već je na dnevnom nivou po 20-30 vakcinacija. Hoću da kažem, neophodno je da se što pre ljudi vakcinišu kako bi imunitet mogao da odradi svoje, jer treba ipak da prođu 2-3 nedelje od primanja vakcine da bi imunitet bio spreman da se bori protiv virusa influence, odnosno gripa. Vi lekari savjetujete obavezno osobe starije od 65 godina. Ko još treba da primi vakcinu? Tako je, znači obavezno osobe starije od 65 godina, osobe sa hroničnim bolestima, tačnije imunodeficijentne osobe, znači to su bolesti endokrinog sistema, diabetes mellitus, obstruktivne bolesti pluća, onkološki pacijenti, mogu i mlađa deca da se vakcinišu ukoliko su iz neke rizične grupe, tipa asmatičari, isto diabetičari. A kažite mi, s obzirom da ste stalno pričao o koroni, da ima i da će biti, nekako smo se saživeli sa njom, mogu slobodno da kažem, može da se primi i vakcina protiv korone i protiv sezonskog? Može da se primi, samo trebalo bi da to bude u dve različite ruke, da se ne prima u istu ruku obe vakcine. Može u isto vreme? Može i u isto vreme. Dobro, doktorka, kažite mi, evo sada, kako je situacija, da li ima dosta onih koji su prehlađeni, s obzirom da su jutra večeri hladne, u toku dana topi? Pa jeste, jutra večeri, sezona zimnica, tako da ima dosta prehlađenih ljudi. Ali to su uglavnom neke blaže kliničke slike, čak i većina i bez temperatura. Je li važi ono pravilo da i dalje ko ima temperaturu mora da ide gore u COVID? Pa uglavnom važi, jer se nikad ne zna. Znači, treba da pacijent bude testiran, da se tačno zna da li je to COVID ili nije. Ali s obzirom da su brojke pale nekako, mi smo se opustili. Pa dobro, jeste, malo smo opušteni. Pa to se vidi po ovome što ste već ovde ambulantu ATD-u prebacili u zelenu zonu. Tako je. Dobro, vi ste gore, kažite mi, su jedva dočekali pacijenti da dođete? Jesu. Jedva su dočekali i već su stvarno velike gužve, ali dobro, sve će to da se namesti. Dobro, doktorka, od koliko do koliko mi možemo da dođemo da primimo vakcinu? Vakcinu možete da primite svakog radnog dana od 7 do 2, a subotom i nedeljom od 7 do 1. Od 8 do 1, izvinjavam se. Vikendom od 8, da. Malo kasnije. Malo kasnije. Ništa, doktorka, hvala vam najlepše. Hvala vama, prijatno. Eto, poštovani gledalci, čuli ste svi vi koji ste u nekoj rizičnoj grupi ili ste stariji od 65 godina, možete doći ovde svakog radnog dana pa i vikendom da primite vakcinu protiv sezonskog gripa. Pravo je vreme, kako savjetuje doktorka Nakić, da biste stekli željeni imunitet.